Nadoknada časova propuštenih produžetkom zimskog raspusta već je započeta radnim subotama u osnovnim i srednjim školama. Ipak, nedavno je Ministarstvo školama uputilo preporuku da časove treba nadoknaditi tokom radnih dana. Da je opterećenje i zbog razno raznih aktivnosti koje su inače predviđene subotama od takmičenja, ekskurzija itd. zamoljeni smo da nađemo mogućnosti da svaka škola po svom planu napravi neku nadoknadu kroz predčas ili sedmi čas. Znači, deca ne bi trebala da budu opterećena. Negde smo mi računali svako za sebe kako može da se odradi. To je izvodljivo. Do 20. juna svi ćemo da nadoknadimo te izgubljene časove. Svaka škola individualno ima svoj plan. Umetnička će uspjeti da odradi po planu kako smo napravili, evo ovih dana završavamo, da ne idemo subotama. Nadoknada časova neće uticati ni na prolećni raspust, a uprave škola se trude da dodatne časove prilagode ostaloj nastavi na način koji decu neće preterano opteretiti. Kod nekih časova ćemo morat malo da skratimo na 30 minuta, odnosno to se zove malo sažimanje, ali u svakom slučaju bitno je da deca neće ništa izgubiti od onog bitnog iz plana i programa, ono što treba da savladaju da bi dobili na kraju svedočanstvo za ovu školsku godinu. U srednjim školama zakon propisuje maksimum od 7 časova dnevno, pa tako će škole morati da određene časove skrate na pola sata. Jedan deo je već nadoknađen kroz jednu radnu subotu. Ipak škole u našem gradu moraju obaviti nadoknadu za 2 dana više nego škole u drugim gradovima. Kroz ove sedme časove ili prečasove ili dodatak časa kad imaju blok nastavu, kad imaju inače dnevno 6 časova, dodamo taj jedan. U svakom slučaju ćemo skoro 100% da završimo do 20. juna dok se ide u školu. Kada je u pitanju nadoknada časova u osnovnim školama, ista stvar je kao i u srednjim, s tim što su osnovci do sada odradili 2 radne subote, a ostatak će također kroz radne dane do kraja školske godine.